E, sad je Grčka, mjesto da izašla iz eurozone i sama, da kaže, sama protiv svih, a ona ponovo je ušla u tu, u taj isti krug đavola, razumeš? A narod je glasao za referendum da rekla je ne Evropskoj uniji, ne, da izađu iz eurozone, da izađu iz Međunarodnog monetarnog fonda. A kako sad? Narod je rekao ne, a ovaj, taj njihov premijer Tsipras, on je rekao moram sa Međunarodnim monetarnim fondom otišao u Brisel. Znači, on je izdao svoj narod. Čovječe, ja ne znam koga tu zezda. On je rekao, narod šta bude odlučio, narod odlučio, a on opet ušao u taj krug đavola i opet zadužio Grčku za 80 milijardi dolara. Mjesto da ne uzima pare, nego da se vraćaju dugovi, a da izađeš iz eurozone. A šta oni kao nisu dali, kako se nisu dali ako je narod glasao protiv te Evrope i eurozone, mislim, nije, ne kapira. Sad narod, ono, ne pita se ništa. A vi Grci, stvarno, ono, zašto ste glasali ako vam ovaj vaš premijer Tsipras radi o glavi? Ne razumem. I opet vas zadužio. Čerajte ga, skinite ga sa vlasti, šta? Aj će vam on. Šta misliš, su bili bolji drugi? Ja ne razumem, ako neko kaže ne, onda treba da taj premijer da sluša narod, a ne da radi kako on hoće. Meni to nelogično. Ja sam pametan čovjek, ali meni ovo sve smrdi. Znači, demoni, ta Evropska unija, Brisel, demoni, oni su nadjačali Grke. I hoće da bude Grčka njihova žrtva. Da i taj dug, da im bude, kako kaže ono, neće da otpišu dug Grčkoj, nego hoće da zaduže Grčku jer imaju koristi od nje. I hoće da grčki narod da bude rob Evropske unije. Grci, opametite se. Šta će vam eurozona? Eurozona vas zajebala. Izađite iz nje hrabro. Pozdrav za Grčku, i Atinu i sve gradove u Grčkoj. Pozdrav.